Što si joj rekla? Kome? Znaš o čemu govorimo? Opet s tim? Pričala si s Tamarom. Nisam, nešto ste krivo shvatile. A da? A zašto nam je onda postavljala pitanja? Pitanja? Kakva pitanja? Ne pravi se da ne znaš. Ne pravim se, stvarno ne znam. Jesi sigurna? Malo ste naporne, zašto mi ne kažete što je i gotovo? A što drugo? Rekla si Tamari da smo mi otpustile kotić na Luninim rolama. Čekajte. Je li istina ovo što je Jasmin upravo rekla? Vi ste mi otpustile kotač. Ne vjerujem. Onda je ono što sam čula istina. Vi ste otpustile kotač na Luninim rolama. Čekaj, je li istina to što kaže Nina? Naravno da ne. Luna, molim te, čudi me. Kako možeš pomisliti da bismo ti to učinile? Nemoj mi lagati, Ambar. Jasmin je upravo to rekla. Ne, ja sam rekla da... Ja sam htjela reći nešto drugo. Da je to bila šala, niste razumjele? Da, naravno, bila je šala. Jasmin, stalno imate loše šale. Vidiš, stalno ti govorim, ne radi to pred ljudima koji ne razumiju. Stvarno misliš da ćemo u to povjerovati? Zašto već jednom ne priznate i gotovo? Malo se upusti, Nina. Ono što se dogodilo Luni je nesreća, samo to. Da, mi nismo imali ništa s tim. Vjeruješ mi, Lunice, zar ne? Vidiš što si učinila? Pobjeglo mi je cure. A ako se ispričaju Tamari? Nikad više nećemo rolati u roleru. Ispadnem li iz natjecanja, ne znam što ću. Zatvori usta, eto što ćeš. Sve je ovo vaša krivnja. Moja nije, za sve je kriva Jasmin. A, dobro. Sad se moramo pobrinuti da Luna ne kaže Tamari. Kako? To je sad moja briga. Odmah idite na stazu. Odmah!